eto, to su bile neke osnovne stvari, software je već druga godina u upotrebi, kažem u nekakvoj gimnaziji. Krenuli smo to da napokon pišemo. Mislim da je jedan dobar proizvod, veoma jednostavno za upotrebu. Jedan interfejs koji je izuzetno, izuzetno lak, što ćete sada i vidjeti. I tako da nema bojazni ni za možda